Znači, 27. decembra prošle godine je Pokrajinski sekretarijat za urbanizam i građevinarstvo izdao građevinsku dozvolu Junirisku. Znači, od 27. decembra prošle godine su mogli da biraju kad hoće da u roku 15 dana po zahtevu 13 odbornika se održi sednica i nije slučajno što je izabran februar mesec, jer je cela akcija ova koncipirana na to što svi znali da će ja 4. februara dati izjavu u predistražnom postupku u Višem sudu u Pančevu, da će 5. i 6. još neki ljudi iz opštine Kovačica davati u predistražnom postupku izjave. Pretpostavljam da su organizatori računali da će tužilaštvo tražiti moje pritvaranje, pa da ja tog dana kad bude bila sednica Skupštine ne budem bio u Kovačici i naravno s jednom mnogo jačom pričom kao evo uhapšenje predsednika opštine Kovačica zbog malverzacija, da ceo ovaj protest pretvorio nešto drugo, a ne na priču o Junirisku. A da se vratimo, znači stigao je zahtjev od 13 odbornika, predložena je prva tačka dnevnog reda poništavanje detaljnog plana regulacije Kovačice i druga tačka da se donese neka deklaracija o fabrikama za opasan otpad. Kažem, prva stvar, znači, nije urađeno se po poslovniku i nije postojala prateća odluka. Druga stvar, plan detaljne regulacije Kovačica ne postoji. Kako može Skupština opštine da poništi nepostojeći plan? Znači, plan pod takvim nazivom ne postoji. Pred samu sednicu Skupštine stiže jedan potpuno drugačiji papir koji se zove predlog odluke o poništavanju plana detaljne regulacije bloka 43, bloka 44, bloka 45, bloka 15 i industrijske zone u Crepaji. S obzirom da on nije bio razmatran na dnevnom redu, a ove tačke nisu mogli se razmatrati zato što jednostavno ne postoji šta se poništi, odbornici su većinom, dvotrećinskom većinom glasova odbili da usvoje dnevni red i time je završena ta sednica. Naravno, počeli su 11 sati protesti. Ja sam taj dan imao razgovor s nekim predstavnicima zemljoradnika i pitao sam da li mogu da mi objasne racionalno, ako je ovde u pitanju Junirisk, zašto se traži poništavanje blokova 43, 44, 45, 15, blok 15 u Kovačici je centar. Znači, ovde je traženo da se poništi detaljna regulacija centra Kovačice i kakve veze ima industrijska zona u Crepaji. S tim da blok 44, 45 se odnosi na relaks i nije mi jasno zašto bi se zbog Juniriska tražilo poništavanje dozvola za relaks. Očigledno su imali neku koordinaciju, onda je stigao ponovo spisak sa 13 odbornika, gde se menja i traži se poništavanje odluke o planu bloka 43, 44, 45 i ova odluka koja nije prošla na prošloj sednici oko tih fabrika za opasan otpad. U međuvremenu je predsednik Skupštine sazvao za 14. februara, čini mi se, sednicu Skupštine s tim dnevnim redom, ali se desilo nešto vrlo interesantno. Juče je u opštini bio pomoćnik ministra zaštite životne sredine sa inspekcijom. Prvo su bili u Junirisku u Beogradu da vide, pa su došli u opštinu, pregledali su dokumentaciju. I u tom razgovoru koji je tamo vođen, znači bio je predsednik Skupštine Jan Puškar, zamenik predsednika Skupštine Duška Petrak, bio je sekretar Skupštine Duška Aleksić, bio je načelnik za komunalne poslove Ivan Babka, bio je šef odborničke grupe Demokratske stranke Goran Bobić, bili su ovi predsednici ministarstva, bio je Jan Paul predstavnik sazivača, Jan Husarik, predstavnik sazivača Zelena jabuka i Zoran Savanov, šef odborničke grupe Srpske napredne stranke. Na samom sastanku su ih predstavnici ministarstva pozvali da dođu da vide Junirisk da to nije to što oni pričaju, naravno nisu hteli. Gospodin Paul je na svoj način pričao šta je pričao, gde je uspio da iziritira ljudi iz ministarstva, na šta mu je gospodin Savanov rekao da se izvinjava, pošto je on Slovak, što znači malo je glup, što je pre svega zahvalnost ovim ljudima iz Kovačice Padine koji su ispred opštine, pošto ne razumeju stvari, pa je on počeo da objašnjava. U suštini, juče su promenili predlog. Juče su više ne idu na poništavanje dokumentacije, nego su rekli da su spremni da glasaju za rebalans budžeta u kome bi se budžetom predvideo novac da se isplati za ovih 5 godina Junirisk i da ode odavde. Pa izvinite, šta to treba da znači? Da svi građani opštine Kovačica plate to što neko 5 godina lagao ljude u ovoj opštini. Pa ja mogu da kažem da, može. Neka Jan Paul svojih 100 hektara zemlje da i nek se svi ovi zemljoradnici koji su ispred opštine skupe, pa nek isplati Junirisk odu. Znači, mi smo danas imali opštinsko veće, razmatrali smo predlog. S obzirom da imamo novu nastalu okolnost, to je da se očekuje zapisnik Ministarstva zaštite životne sredine, mi smo predložili predsedniku Skupštine da ukoliko do 14. do održavanja sednice Skupštine ne stigne zapisnik Ministarstva, da se odloži do maksimalnog roka održavanja sednice Skupštine, da bismo, kad budemo razmatrali ove predložene tačke dnevnog reda, imali zapisnik Ministarstva koji treba da utvrdi da li su organi opštine postupali u skladu sa postojećim zakonima
i da li je Unirisk stvarno ta fabrika o kojoj oni pričaju. I to je sad na čekanju. Međuvremenu mi smo naložili načelniku opštinske uprave, s obzirom da se malo radikalizuje pa idu se na potpunu blokadu opštine, da ukoliko se danas desi da pusti sve zaposlene opštine kući, da od ponedeljka organ uprave do daljnjeg ne radi, a da građani svoja prava mogu da ostvare u mesnim kancelarijama koje će da rade na teritoriji opštine, ako imaju neko hitno nešto da ovaj predaj zbog nekih rokova. Mislim da je generalna situacija, to vam je kao kad bi došli da mitinguju za subvencije ispred opštine. Otprilike, taj odnos. Znači, mi nismo doneli ništa, nismo radili ništa protivzakonito, e sad imamo situaciju da ćemo imati zapisnik Ministarstva zaštite životne sredine, pa ćemo se prema tom zapisniku odnositi kako bude i pisalo. Pa to je jako loše da dolaze ljudi iz drugih opština da tu mitinguju i ne znaju o čemu se radi. Ovo sa Dverima, ja mislim da građani opštine Kovačica, naročito oni koji poprate političku scenu, znaju da su Dveri nacionalistička organizacija koja traži ukidanje Vojvodine, i to samo daje tu neku sliku, širu sliku, koliko sve ovo ima veze sa Uniriskom. Znači, to nema veze, ja sam tvrdim da to nema veze sa Uniriskom, onda sam ponovo u pitanju ja. Znači, sad kad bi ponovo podneo ostavku, ponovo bi slavili ostavku, pa bi se onda ku čudu čudili šta se dešava. Mislim da to prelazi pre svega u zloupotrebu emocija ljudi. Znači, ja stvarno, imam se prilike da pričam, znam ljude koji stvarno veruju i stvarno su zabrinuti za neko zdravlje, ali se ovde neko definitivno igra s tim. Jer nema logike da su oni juče promenili, znači sad su promenili, sad imaju sednicu Skupštine, a juče su već promenili da su spremni da glasaju za rebalans budžeta, da se isplati Unirisk. Znači, sad više nema da li je zakonito, nije zakonito, nego ajde da vidimo da te isplatimo. To su ogroman je novac u pitanju. Druga stvar, poništavanje bloka 43 nas dovodi kao opštinu još veći problem. Mi automatski poništavamo sve dozvole koje su date na Atako, koje su date za autocentar Zoki, koje su date za Branko World Trade koji gradi distributivni centar, gde pravimo štetu ljudima koji mora opština da plati. To više nije samo pitanje Uniriska. I mi dajemo, s jedne strane želimo da se grade fabrike, a s druge strane rasterujemo svi koji dođe nešto da grade u našu opštinu. Mislim da to nije korektno i to možda radi opozicija ako dobije mandat od građana to da radi. Ali dok smo mi ovde, dok imamo većinu, teško da će moći tako da se poništavaju samo zato što je neko sanjao da je to neko rešenje, da sve što je godinama građano, pa ti planovi su 25 miliona plaćeni, 5 godine su rađeni, da bismo imali neke planove, jer u našoj opštini ne postoje planove, i sad ćemo mi zbog hira jedne osobe, razumete, da poništavamo sve planove, i to nije u redu, jer to pravi štetu svim građanima koji žive u tim blokovima. Nije to samo i preduzeće, nego svim građanima koji žive u tim blokovima to pravi veliku štetu. A veliku štetu pravi generalno kao signal iz opštine Kovačica da se poništavaju planska dokumenta koja su usvajana, a usvajana su u skladu sa postojećim zakonima u to vreme kada su usvajana. Znači, politika je vaše hapšenje, to je njihov cilj, a kako ćete vi dalje postupati? Pa gledajte, mene ako neko hoće da hapsi, znači u ovoj državi duže vreme, znači možda hapsite koga hoćete. Ne pričam za novu vlast, ne mislim na novu vlast, to je bila i sa prošlom vlašću. Znači to, ako je to tako suđeno, to će tako i biti, ali to neće promeni odnose opštine Kovačica. Znači, moj zamenik će to da preuzme, i da li će Demokratska stranka imati većinu, i da li će predsednik opštine biti iz Demokratske stranke, to nije razlog za raspuštenje nove izbore, ako neko misli da je to razlog. Znači, možda bude samo u tome razlika da neću biti ja tu. Ali to je nešto što ja mislim da se neće desiti, tim pre što tužilaštvo nije tražilo moje pritvaranje, čak nije još ni otvorena istraga, a istraga ne znači da je optužni predlog. Tim pre, kad to priča i deli retke osoba koja se vodi, koja ima postupak za krađu jedne cele firme, koja sad beži od suda, već 6 meseci nije pojavljena sudu, sad on priča o nekom predistražnom postupku. Mislim, ali to nije bitno. Neka svako priča šta misli, znači, vreme će da pokaže ko je bio pravu u krivu. U ovom slučaju, ja sam 100% siguran da će se dokazati da je opština radila sve u skladu sa zakonom, da ni jednim svojim potezom nije ugrozila bezbednost građana, na kraju krajeva i mi živimo u ovoj opštini, a da se ovde neko, kao i prošli put, vrlo ozbiljno igra sa emocijama ljudi i sve to pretvara u neku politiku. Zašto bismo mi sad ad hoc bilo šta odlučivali, ako je tu Republička inspekcija, koja jeste nadležna da poništi sve izdate dozvole, koja jeste nadležna da kaže, e, prekršili ste zakon ili niste prekršili zakon. Ja koliko znam, juče su pozvali delegacije zemljoradnika da ih ministarstvo odvede da vide da je ta fabrika, ja čak nisam ni znao, sad ispalo da je ta fabrika donacija Evropske unije, tu postoji jedan drugi problem. Jel da? Da je Evropska unija donirala neki projekat u Kovačici, sad razumete, ima tu više stvari, ja to nisam znao, to sam juče čuo prvi put.
Znači, nije to baš tako jednostavno kako je neko to zamislio, naročito ne. Ja sam iskreno verujem da iza svih ovih poništavanja postoji nečiji lični interes.